I sigurno sam da ćete uživati sada ansambl Bojmija, naši dragi prijatelji iz Makedonije. Samo da prođemo malo. I da kažemo... Ej, da kažem, ubavo. Ubavo. Mnogo ubavo. Izvinite. Pohvalo. Naši dragi prijatelji iz Makedonije, Milane, sigurno jedan od najboljih folklora na Balkanu. Se slažem? Pa, jeste, stvarno. Naši su prijatelji koje traje već 3-4 godine. Bili su gosti naših balkanskih susreta u Kovačicu, gde smo se upoznali sa njima i od tada bili smo gosti mi njihovi u martu. I tako, to hoće traje, to onako ovaj biti prijateljstvo koje traje? Pa nadamo se, pa ti balkanski susreti zato i služe. Što političari malo onako nas malo, mi se pomerimo uz žrtu kod njih i uz šljivovicu kod nas. Mogu Nikola, ja kažem nešto? Može, slobodno. Može? Mnogo ubao. Najubavije. Nikola, dobrodošli ovako zvanično u Šarenicu. Je li vam lepo ovde kod nas u studiju? Vidite šta ste napravili, kakvu atmosferu. Pa jeste, jeste. Svi su ustali. Iskreno želim da se zahvalim u ime telo ansamblu na vaš poziv da budemo gosti ovde. Znači, ovo je mega popularna emisija koja se dosta gleda i u Makedoniji. Hvala vama i uvek ste dobrodošli. Sad znate gde smo, pa možete ovaj i bez Gedže, ali možete i s njima. Samo nas pozovite i nema problema. Evo vam lepo bilo danas. Hvala celom ansamblu.